Radio Snaga naroda, Ruski sat. Dobar dan, dragi slušalci, pomaže Bog, Slobodan Stojičević u studiju, Irina će nam se kasnije pridružiti. Želeli bi da ovu emisiju počnemo sa divnom pesmom, himnom Novorusije, koja je verovatno već i usvojena. Novorusija je napravila konkurs za himnu i ovaj divni predlog je otpevala Vika Ciganova, a muziku je komponovao naš čovek Srbin, pa da čujemo prvo to da nam da malo snage. Pesme, počinjemo sa vestima iz Rusije. U Peterburgu će ove godine biti početa izgradnja dve nove korvete za morsku flotu Ruske Federacije, vojno-morsku flotu Ruske Federacije. Sve zajedno, glavnokomandujući morske flote je izjavio da će se ove godine flota Ruske Federacije popuniti sa više od 50 brodova i pomoćnih plovnih objekata, što je zaista dobra vest. Raketno-kosmički centar Progres će početi na izgradnji rakete na komprimovanom prirodnom gasu, tako da vidimo da Rusija neće imati problem sa onim gasom koji ne izveze u Evropu. Vratit će ga Evropi na drugi način ukoliko Evropa nastavi da se ovako ponaša. Još jedna dobra vest iz Indije. Prošle nedelje smo rekli da je Indija bila na ivici da kupi francuske lovce Rafale. Taj posao je najverovatnije propao i Indiji će Rusija ponuditi svoje lovce Suhoj. U Indiji se momentalno dešava veliki aviosalon na kome je i Suhoj, Aero India 2015, na kome su izloženi i Suhojevi borbeni, a i Suhoj 100 Superjet u VIP varijanti. To je nova korporacija za avio izgradnju koju je Rusija napravila i kao što vidimo ima odličnu prođu. Vest iz Ukrajine, koja nimalo ne čudi one koji se malo razumeju u to, u Debaljcovu je, pored ostalih stvari, zarobljena i američka radiolokacioni sistem LCMR, koji jasno pokazuje da je isporuka oružja iz Amerike već krenula. Najverovatnije da će se ovo kasnije završiti mnogo gore, zbog toga što Rusija je već jasno dala do znanja da neće napustiti našu braću u Novorusiji i da će se boriti za svoju Novorusiju koja je praktično deo ruskog sveta, ruskog mira, kako to kažu Rusi. Lider mini opozicije Aleksandar Navaljni, Aleksej Navaljni je dobio 15 dana zatvora, ova američko
opozicija koju je kreirala Amerika, tako se i zove, mini opozicija ili mala opozicija, zbog toga što ima podrške otprilike koliko i kučići sa tri noge ili druga neka izopačena bića u Rusiji. On je dobio 15 dana zbog toga što nije mogao na drugi način da sakupi ljude za svoj miting koji planira uskoro u Moskvi, te je delio letke po metrovu. U Rusiji će na zavodu Sevmaš, na fabrici Sevmaš u Severodvinsku, to je mali jedan gradić pored Arhangelska, ja sam imao sreću i zadovoljstvo da posetim taj grad kao drugi stranac 1993. On je bio potpuno tajni i zatvoren, nije imao čak ni telefonski broj. To je najveća fabrika za izgradnju nuklearnih podmornica na svetu i na toj fabrici će biti ove godine prvi put u istoriji početa izgradnja 4 atomske podmornice istovremeno, zato što Rusija očito nema vremena da izvede obnovu svog naoružanja po onom redu kako je mislila. Kriza u Americi se pogoršava, tako da se može očekivati da će američki hegemonizam i dalje napadati Rusiju i slobodni svet, tako da očito da će morati da se menjaju planovi izgradnje i ponovnog naoružavanja ruske vojske. Pored obala Floride se nalazi ruski obaveštajni brod. On se nalazi na 22 milje od obale Floride, tako da se nalazi u međunarodnim vodama. I Amerikanci, u Americi se pojavilo vest da Amerikanci jednostavno ne znaju šta da rade sa time. Oni formalno pravno ništa ne smiju da reaguju oko tog broda. On se potpuno legalno nalazi pored obale Floride i vrlo jasno je da su Rusi dali do znanja da skupljaju obaveštu informaciju i da prikupljaju podatke. Kada se to poveže sa vestima koje smo dobili ovde u Srbiji, da je NSA, američka služba u kojoj je radio Edward Snowden, krala kodove sa PIN kartica, sa telefonskih kartica, potpuno je jasno da Rusi, hvala Bogu, isto mere uzvraćaju Amerikancima i možemo se jedino nadati za svoju sigurnost ukoliko nas Rusi budu branili. Takođe iz ruske vojne industrije se javlja da je koncern radioelektronske tehnologije napravio novu vrstu oružja. To su sistemi koji guše svaku radiolokacionu mrežu u krugu od 250 km, tako da oslepljuju protivnika. I drugi sistem koji je već ušao u serijsku proizvodnju, to je sistem koji apsolutno ništa ne emituje, tako da ga je praktično nemoguće naći i koji prati sve što se dešava u krugu od nekoliko stotina kilometara, tako da na ovaj način Rusija se brani od onoga što sami su naveli kao najveći problem, a to je onaj način na koji su Amerikanci ratovali na Balkanu, a to je da prvo podave sve radiolokacione uređaje protivnika i praktično oslepe protivnika, a da onda kasnije bez ikakve problema bombarduju neprijatelja koji je nezaštićen. Kaže se čak i da je 99. godine prvi put probana takozvana U-bomba, koja, ko se seća, mi koji smo preživeli to bombardovanje ovde u Beogradu, to je bomba sa onim grafitnim vlaknima koja je bačena na transformator u Leštanima i ostavila je Beograd na nekoliko dana bez struje. To bi bile skraćene vesti za danas, zbog toga što smo već probili rok, a naši tonci imaju danas određene obaveze. Još jedna vest iz Poljske. Poljski seljaci, to jest farmeri, kako ih nazivaju, naručili su mrtvačke sanduke za vladu svoje države i izneli ih u centru Varšave.
Oni zahtevaju da se što pre ukinu sankcije prema Rusiji, jer će poljoprivreda Poljske propasti ukoliko se nastavi ovakva politika. Napokon nešto pametno iz Evropske unije, zato što ljudi shvataju da da oni takvo pridruživanje Evropskoj uniji jednostavno neće preživeti. Pojavila se jedan plakat koji kaže: ukoliko nama sve zavisi od Brisela, onda najbolje da raspustimo svoje ministarstvo poljoprivrede, jer ono i onako ne donosi nikakve odluke, niti može na bilo koji način da utiče na politiku Poljske i da niti može na bilo koji način da zaštiti seljake u Poljskoj. Bilo bi dobro kada bi neko u Srbiji reagovao kao ovi veselnici u Poljskoj i osvestio se i rekao da nama onda u suštini više ministarstva i ne trebaju ukoliko ćemo sve raditi kako nam Evropska unija kaže. To bi bilo to što se tiče vesti za danas. Jedna mala muzička pauza, pa dolazi Irina sa istorijskim trenutkom. Вот что я вам скажу, господа, западные партнеры. Учите географию, учите историю. Псаки, привет! Наш ответ – НАТО. Камчатки до Одессы, у Москвы есть интересы, потому что помним мы географию страны, от Ивы до Приазовья, от Курил до Приднестровья, от Донецка до Кремля. Это родина моя, и делить ее нельзя. Это матушка Россия, это русская земля. Это родина моя, и делить ее нельзя. Это матушка Россия, это русская земля. От Надыма и до Крыма Русь святая неделима. Необъятная страна Славянска до Норильска, от Луганска до Кремля. Это родина моя, это родина моя, и делить ее нельзя. Это матушка Россия, это русская земля. Это родина моя, и делить ее нельзя. Это матушка Россия, это русская. Чужой земли не надо, мы чужого не берем, а свое назад вернем. Знаем, помним, не забудем, защищать страну мы будем. От Аляски до Кремля, это родина моя. Россия, это русская земля, это родина моя, и делить ее нельзя. Это матушка Россия, это русская земля. За Россию. От Камчатки до Одессы. Единую и неделимую. Ура! Pomaže Bog, dragi slušalci. Ovo je bila pesma Naš odgovor NATO.
u izvođenju Viki Ciganovoj i Mihajla Kuznicova, ja mislim, ako se ne varam, Harmonija Kaša, a mi sada imamo istorijski trenutak. Pre svega, Ruska pravoslavna crkva danas je u poslednjoj nedelji pred Veliki post i cijelo ove nedelje u Rusiji se slavi Maslenica, pjaku se palačinki, taj običaj polako uzima maha i u Srbiji. Znam da u filološkoj gimnaziji, na primjer, se danas jeli palačinki, pošto je bila radna subota. Više u toku ove nedelje više se ne jede meso. Danas Ruska crkva pominja svih prepodobnih otaca u podvigu prosijavših, velikomučenika Teodora Stracilata, proroka Zahariju, Serpovice iz 12. Svetitelja Savu II, arhijepiskopa srpskog, sveštenomučenika Simeona, Andreje, Sergije i Petra Presvitera, postradalo 1938. godine, i sveštenomučenika Aleksandra Presvitera, koji je postradao 1942. Danas u Rusiji slavi imen dan Aleksandri, Andreji, Zahariji, Makariji, Nikifori, Pergati, Petri, Polikarpi, Savi, Sergiji, Simeone, Stefani, Teodori i Filadelfi. Što se tiče važnih događaja na današnji dan iz ruske istorije, na današnji dan 1784. godine prema naredbi Ekaterine II. Luka i tvrđava na Krimu dobila naziv koji nosi do današnjeg dana. To je slavni grad Sevastopol, grad ruske vojenske slave, i u čast toga ćemo čuti pesmu Sergeja Gorodnickog Sevastopolja stanice ruskim ili Sevastopol će ostati ruski. Izgleda da imamo tehničkih problema sa ovom pesmom, ja se izvinjavam, nažalost, morat ćemo drugi put. Na današnji dan, 1816. godine, pojavilo se tajno društvo Savez spasenje ili Udruženje istinih i vjernih sinova otačastva. To je prva u nizu udruženja tajnih društva koje je dovelo do pobune 1825. godine, koja je poznata kao pobuna dekabrista. Ovaj savez na ime se raspao jer i neki od njegovih članova tražili da se kao cilj postavi ubistvo cara, dok su drugi nisu se složili sa tim. U 20. veku, na današnji dan, u Sovjetskom savezu stvorena je državna komisija za elektrifikaciju Rusije. 1935. godine, na današnji dan, otvorio se prvi u Sovjetskom savezu međunarodni filmski festival, koji se zval Sovjetski festival filma u Moskvi. Na festival su stigli filmove iz 19 zemalja sveta. On je otvoren na današnji dan u bioskopu Udarnik, a žirijom predsedavao Sergej Eisenstein. U ovom konkursnom programu učestvovali filmove režisera klasika Naš hleb, Vidora, Kleopatra režisera Demilja, Male žene Kjukora, Privatan život Henry VIII, režisera Kordy, a program otvoril kultni sovjetski film Čepajev. Takođe, prvu nagradu dobil film Čepajev, a nagrade su takođe dobili francuski režisér Рене Клер za film Poslednji milijarder, a takođe crtani filmovi Walta Disneya.
Takođe, premiju je dobio film ruskog, čuvenog ruskog i sovjetskog režisera Aleksandra Ptuško. On je snimal ruske bajke u formatu punometražnih igranih filmova, a ova na ime kartina Novi Huliver, koju je veoma cenil Čarli Čaplin. Na današnji dan 1961. godine stvorena agencija Štampe novosti, koja do nedavnjeg vremena, sljedeći naziv njen bil je RIA novosti, dakle danas je njen rođendan. Čestitamo kolegama iz RIA novosti. Ova agencija je danas se zove Rusija danas ili Rosija sivodnja. 1965. godine na današnji dan u Sovjetskom savezu lansirani veštački sateliti Kosmos 54, Kosmos 55 i Kosmos 56. 1995. godine na današnji dan potpisan ugovor o družbi i saradnji između Rusije i Belorusije. Tad je on bio potpisan sa rokom na 10 godina, a postoji osnova za stvaranje Saveza Belorusi i Rusije. Pa ajde da vidimo da li možemo da napravimo muzičku pauzu. Ne, ništa. Ne znam šta se tu dešava. Morat ćemo danas bez muzike, imamo neki tehnički problem. Na današnji dan, 1728. godine, rođen Petar III, ruski imperator, koji je preminuo 1762. godine, po svemu suđeći je ubijen tokom prevrata i posle njega na vlast došla njegova supruga Ekaterina II. 1905. godine, na današnji dan, rođen Lav Atamanov, kinorežiser, jedan od osnivača sovjetskog crtanog filma. Njegove filmove smo svi gledali, na njima smo odrasli u Rusiji. Ako budete vidjeli, Zlatna antilopa, Snežna kraljica, to su zaista divne crtane filmove, vrlo, vrlo pažljivo odrađene, sa veoma dobrom slikom, sa odličnom kojim junacima u tih filmova glasovi pozajemljivali profesionalni glumci, to je veoma poznati, tako da je to zaisto praznik za oči. Dakle, ponavljam, Lev Atamanov, njegove crtane filmove, ako neko želi da svoje dece pokaže nešto što je zaisto lepo, dobro, i dobro u smislu što da je zaista ima dobar sadržaj koji uči decu nekim dobrim stvarima, potražiti njegove filmove na YouTube-u. 1942. godine, na današnji dan, rođena čuvena sovjetska glumica Vera Alentova, narodna glumica Rusije, koja je poznata širom sveta, a i ovde u Srbiji, po filmu Moskva suzama ne veruje, gde je glumila glavnu junakinju. Inače, za svoju karijeru Vera Alentova snimila oko 30 filmova. Za film Moskva suzama ne veruje, ona je dobila državnu premiju Sovjetskog saveza, a takođe i premiju Međunarodnog filmskog festivala u Briselu, Saint-Michel, za najbolju žensku ulogu. I na današnji dan rođen Nikolaj Rastargujev, фронтмен групи Любе, народний артист Русії, од 2010 години одборник Державної Думи. Хотіла сам допустим до нас нещо нігових песем, але я тут не можу. Але песма «Конь» є нігове авторство, кого часто пуштимо у емісії. Песма «Не валяй дурака, Америка» також є нігове і ж пуно-пуно лепих песем. U 20. veku na današnji dan rođen Julijan Kulakovski, ruski filolog koji se bavil, mnogo se bavil Slovenima, a takođe poznat po svojim radovima iz istorije Vizantije.
Takođe, na današnji dan rođen Mihail Aleksandrović Šolohov, savjetski i ruski književnik, dobitnik Nobelove nagrade za knjigu Tihi Don. Doduše, autorstvo Šolohova u vezi sa Tihim Donom puno puta osporavana. Poštovan profesor Andrej Tarasijev, jedan od onih koji smatraju da ta knjiga uopšte nije... tu knjigu uopšte nije napisao Šolohov, konačan odgovor još uvijek nije dobijen, mada Šolohov nikad nije napisao nešto toliko jako, toliko dobrog jezika i toliko snažno kao Tihi Don. Mada poznat i po priči Čovjekova sudbina i još po nekoliko dela koje nisu loše knjige, ali nisu ni prineti Tihom Donom. To je otprilike to što se tiče istorijskog trenutka. Nažalost, je ispalo mnogo kraće nego što sam očekivala zbog problema sa muzikom. A sad ćemo da vidimo što je bilo sa muzičkim delom, uzimajući u obzir taj problem sa muzikom koji postoji. Za gužvu u studiju, evo je Sofija, dakle, sledi muzički trenutak. Svako dobro, hvala na pažnji i izvinjavam se zbog tehničkih problema. Dobar dan, dragi slušalci. Ja sam Sofija Stojičević, a danas ćemo raditi grupu Chelsea. To je ruska pop-rock grupa, jako poznata, nastala 2006. godine, u projektu Fabrika zvijezd ili šest ili Fabrika zvezda. U grupi ih je od početka bilo četiri dečaka koji su došli samostalno, koji su samostalno došli u Fabriku zvezda, ali su ih spojili. To su bili Denis Petrov, Aleksej Korzin, Arsenij Baradin i Roman Ahripov. Sastav grupe se menjao u poslednje vreme, ali o tome ćemo posle sledeće pesme Čužanji vijesta. Что было между нами и куда-то улетает время птицы незаметно. Я хочу понять, ну кто же мне расскажет, кто поможет все вернуть, чтоб быть на вместе, на вопросы, кто ответит, и ты, разбитые мои мечты. Девчонка из соседнего подъезда. Мимо проходишь, не замечаешь, на вопросы мои не отвечаешь. Ты теперь чужая невеста. Девчонка из соседнего подъезда. Мимо проходишь, не замечаешь, на вопросы мои не отвечаешь. Кто расскажет, что случилось, вдруг за миг все изменилось? Кто решил за нас с тобою, поиграл моей судьбою? Кто нам даст на все ответы? А пока уходит лето, ночь снимает все секреты. Но зачем, скажи, все это и ты? Мечты. No. Ты теперь чужая невеста, девчонка из соседнего подъезда.
подъезда. Мимо проходишь, не замечаешь, на вопросы мои не отвечаешь. Ты теперь чужая невеста, девчонка из соседнего подъезда. Мимо проходишь, не замечаешь, на вопросы мои не отвечаешь. Чужая невеста, девчонка из соседнего подъезда. Мимо проходишь, не замечаешь, на вопросы мои не отвечаешь. Чужая невеста. Ова била песма «Ти теперь...» Ja se izvinjam. Ova je bila pesma «Ti теперь чужая невеста» ili «Tuđa nevesta», a sad još malo o sastavu grupe. Solista grupe Roman Ahripov je nju napustio 2011. godine, to je bio u njoj od 2006. do 2011. i ostalo je tri člana grupe, koji su i sada u grupi. U toku njihovog rada, em što su postali jako poznati, oni su još osvojili i tri zlatna gramofona, što je u Rusiji jedna od najboljih muzičkih nagrada. Sad ćemo čuti njihovu pesmu «Po čemu ili zašto». Нарисую, нарисую, нарисую я красками осенними тебя. Пусть все скажут, что ревную я. Без тебя мне не прожить и дня. И в чужих объятиях, даже не любя, ты ломаешь все, что берегли. Как же ты жестоко, мы все начать с нуля могли, могли. Рисую я мир, в котором больше нет тебя. Пусть все скажут, что рискую я потерять надежду навсегда. И в чужих объятиях, даже не любя, все, что берегли, все, что берегли. Как же ты жестоко, мы все начать с нуля могли, ведь мы могли. Yeah.
Ovo je bila pesma Pa ćemo ili zašto, a sad još malo o grupi. Posle Fabrike zvezde njihov uspeh se podigao na mnogo veći nivo kada je njihova pesma upala u rusku seriju Rižaja, to jest Crvenokosa, koja je jako poznata i dan danas, iako je davno snimljena. Sad ćemo čuti tu njihovu pesmu, izvinjavam se, Ja ne umru bez tvoje ljubavi ili Neću umreti bez tvoje ljubavi. Я устал от одинаковых писем, и если нам не быть вместе, я нарисую в воздухе сердце, пусть растает, растворится в тумане осенний и в холодное воскресенье. Меня любовь навсегда оставит. Я не умру без твоей любви, но только что-то болит в груди. Наверное, сердце мое и уже легче понимать, что сердце давно остыло. Сердце мое не хочет тебя терять. Ovo je bila pesma Ja ne umru bez tvoje ljubavi, jedna od najvažnijih njihovih. Još malo o njima, oni su do sada izdali samo dva albuma, 2006. jedan i 2009. drugi, a od tada izdaju pesme odvojeno, imaju neke turneje po Rusiji i Ukrajini. I što je jako zanimljivo, kada je bila Fabrika zvezda Vazvraćenje ili Povratak, oni su se vratili. Tu su bile neki koji su izašli iz Fabrike zvezda i koji su postali stvarno neki pevači i osvojili su drugo mesto kao grupa. Sad ćemo čuti njihovu pesmu, jako poznatu, Samo ja ljubimaja ili moja draga. Разрываю
рвутся снаряды у меня в голове. Примеряешь ты наряды, демонстрируешь мне. Зажигаю сигареты, ухожу в никуда. Ускользает это лето, как сквозь пальцы вода. Ухожу и возвращаюсь, возвратясь ухожу. Ты бежишь за мной с чаем и кричишь провожу. Провожаю, ты целуешь, я опять остаюсь. Дорогая, ты рискуешь, я почти уже злюсь. Самая моя, моя. Открывает окна, но прохожу я мимо них. Вдаль зовет меня судьба, ветром злым гонимая. Самая моя, моя, самая любимая. Попадут метеориты этой ночью в мой дом. А планеты все орбиты поменяют потом. И агенты всех разведок завербуют меня. Тигров выпустят из клеток среди белого дня. Мы с тобой пойдем кормить их, а они съедят нас. И суровый укротитель их в милицию сдаст. Там, конечно, разберутся, заведут протокол. Ты сумела улыбнуться, но целую пошел. Самая моя, моя, самая любимая. Открывает окна, но прохожу я мимо них. Вдаль зовет меня судьба, ветром злым гонимая. Самая моя, моя, самая любимая. Открывает окна, но прохожу я мимо них. Дай зовет меня судьба, ветром злым гонимая. Самая моя, моя, самая любимая. Самая моя, моя, самая любимая. Открывает окна, но прохожу я мимо. Ovo je bila pesma Sama je ljubimaja ili tačni prevod Voljena. I to bi bilo sve od nas, nažalost, za danas. Ako imate neke muzičke želje, naravno šaljite na sofia1997@monkeymail.ru. Hvala što ste nas slušali i doviđenja.